smo ponosni što smo danas domaćini gostima iz Bugarske. Želimo da im na ovaj način uzvratimo gostoprimstvo, jer smo bili jako lepo dočekani u njihovom gradu prošle godine. Za školu mnogo znači ova međunarodna saradnja, jer pokazujemo da muzika zaista ne poznaje granice, niti emocija sa kojom deca nastupaju i sa kojom su i došli ovdje da se druže, da razmene iskustva, da uče jedni od drugih. Zaista, sudeći po probi, bit će izuzetno lep koncert. Tako smo i nazvali ovaj koncert, Muzika je most koji nas spaja, upravo tako nazivi našeg projekta međunarodne saradnje. Za sada je početna ideja da održavamo zajedničke koncerte i posete su jednodnevne. Nadamo se da ćemo dalje produbiti saradnju i da ćemo imati tu i master klasove, da ćemo imati i zajednička sviranja naših i njihovih učenika. Zaista postoji mnogo načina da se ta saradnja produbi. Ima li volje da se ona produbi? Ima. Zaista su svi oduševljeni saradnjom, oni su oduševljeni gradom. Danas smo bili, ja mislim, pravi domaćini, predstavili smo ne samo našu školu, nego i naš grad. I vreme nas je poslužilo, obišli smo sve što imamo najpoznatije lokalitete u Pirotu, tako da im se jako dopalo i verujem da će preneti izuzetno povoljne utiske iz Pirota i da će doći rado i sledeće.